Ja
sami malo poguramo sreću. Ljudi, ovo je mesto gde je ples, važnije od toga da li znate da plešemo. Razumete? Vi ste izabrali, isto kao i mi. Pa, dobro došli. Can't touch this. Thank you.
Radi, predolazi vam! Čuj! Wow! Mile, nastavi tu jabuku, vidi si šta tu piše! Ma daj, Nikola, pa vidi kako je lepo! Kako mi stoji, Branka? Ekstra! Nikola! Milena! Šta ti je? Nikola!
uravno. A to je najgore. Dobro. Život je prevrtljiva stvar. Zato ćemo im pokazati kako se smeje, ali i kako se plače. U pravu si. Živeti samo u sreći ili samo u tugi, monotono je, a i nemoguće. Dobro. Kako ćemo im najbolje pokazati sve u osjećaju? Muzikom, pokretom, poezijom. Da. Ljudi, ljudi, uključit ćemo i saosjećanje. Iskrenost i... zagrljaj. A poslednja faza biće najzanimljivija, ali i najbolnija. Da. Thank you.
ti nikad nisi bila na ovoj nadmorskoj visini. Ne jadikuj radi svoje ljubavi. Jer ona ne traje po svojoj prirodi, no samo... Ne jadikuj što moraš reći s Bogom. S Bogom je uobičajeno kod ljudi koji se ovdje susreću. Ma gledaj kako je mjesečina večeras hladna. Sedeli smo, ona i ja, u njenu sobu. Čutali i čutali. I praznina nas je jela iznutra i trovala, da čovjek iz kože iskoči. Smirivala nas je jedino do sada. Popili smo jednu čašu i još jednu čašu alkohola. I onda se onako malo razmrdala. Osmehnula mi se. Čak je rekla jednu reč. U trenutku činilo mi se da je nešto moglo da bude. Skrat
te mi osetila pogled. Ne vidim, ne čujem, ne volim nikog. Osim tebe. Traži se jedan svijet. Neki će iščezati. Traži se jedna polovina nedelja bez vesti o nesrećama, ratovima. Traži se prijatelj. Makar dotrajali, svi oni iščezli, raseljeni, umrli, izgubljeni, poženjeni. Traže se svi oni što su nas raznosili, komad po komad, deo po deo. Deove našeg vremena, naše ljubavi, traže se da vrate ljubav. Znam, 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 ljudi, znam, stinka. Da bismo došli do njihove duše, prvo ćemo ući u psihu. Ha, čekaj, čekaj, kako ćeš nekome da uđeš u psihu? Hipnotisat ćemo ih, a onda lagano dopreti do njihovih sećanja i ispraviti ono što nije u redu. Zvuči prosto, ne. Ma čini ti se bre gde prosto. Zamisli da promeniš neke presudne događaje. Pa to bi uzrmalo čitavu prošlost, istoriju. Ali kako da promenimo prošlost kad je prošlost prošla? Eva, jesi li verovala u zemlju snova pre nego što si je videla? Jok, bolje ti je čuti. Ti baš ne bi da se vratiš u svoju prošlost, a? A? Što me tako gledaš? Šta ti znaš? Gledaš kao da znaš sve o meni. Opusti se, ne čuti ništa. Alo vas dve! Da se svađate tu, mi ovdje imamo problem. Znači, treba da uđete u njihov mozak. Iskra, nemam pojma kako ćete to da izvedete i kako ćete izgledati. On se izgubi. Šta bih vam morala? Svejedno, kako uopšte mislite to da izvedete? Na koji način? Na koji način ćemo doći do njihove duše? I kako ćemo ih vratiti? Zvuči komplikovano za vaš čovjek. Treba da znate da je njihovo prvobitno stanje, njihov karakter i doveo do ovog iskušenja. Ono što ćemo mi sigurno uspjeti da vidimo jeste njihovo sećanje. Poslednje neprijatno sećanje koje je ostavilo snažan neprijatan utisak na njih. Da, sećanje koje je izvršilo neprijatan utisak na njih. Ako taj negativan događaj, odnosno uticaj, ne obratimo u pozitivan, preobratit ćemo i njih. Da, da, da. To sve zavisi od situacije. Ma ne, pa hajde to. Hajde, hajde. Ajmo, grad, grad, grad. Terapeuti, podelite se. Sve mora da teče lagano. Prvo, Milena. Thank you.
Dragoga, otišao mi do zlavoga, je? Draga, ići do zla, draga! Možo, možo, možiću, mali moj ptiću, našao si ptiću. O, ti, o, ti, o, ti, draga, ti si ovde, Pavarotti! Nemoj ništa na uštrb hrane! Desit će se ljuteran! Sedi, sedi, mužu, mužu, dalje spremno gužu, gužu. I šta se radilo ovde danas? E ja čistim riba i poliram. Ja preživam. Mora kapa da je spremna, mora ručak da je gotov, da eksplodira mi rerna. Svaki dan mi ručak spremam, duša koja ljubi je muž. Kevo, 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 jel me što za duško? Evo, evo, šta je to znači? Dobro, dobro, evo mi te uličaske, pa dobro, dobro, svi učuju, svi čuo, jel, čula, pa znači šta je? Evo, carice, nego, jesi li zalivala u travo, mislim, onu biljku u mojoj sobi? Jesam, jesam, da ti priča. Reci. Probudim se ja jutros kad bole me glava. Ja staću kuću, čupne malo vosioka, malo nane, ne pomaže. Ja odvuću sobu, ne vidičice malo. Sad piva! Pa zato što ta biljka, ta trava, to nije za ljude. Nego za šta je? Pa za posebnu vrstu krave koji se hrani tom vrstom trave. Trave, krave, krave, trave. Trava se zove, biljka se zove... Murhana, murhana, murhana. Nego ovaj, joj, reći mi kako se zove ta biljka, sa ljudima nabri bježi. I ja, on i ja, vidim, ja ljuda mam posla. Pa pa bježi, bre, izgore mi pogača, bre. Potača. Može da izgori, posle nećemo imati šta da krkamo. To se gledamo, fuj, pusti žene, što sutiš? Fuj, futbol, sada ozbiljna tela prde večarate. Muškarci, moram u sobu. No, ženo, za ovo spi. Jao, brici žena, kako je pronaći muškarci i snovu? Ima li šta da se jede? Gledaj, Marije, što ručiš? Dok ja mi se ja te hranim. Evo ti jedna knjiga iz pepera. Se još jedan joj na stolici rupučiš, jel? Dosta bre više! Hajde reci mi ako znaš kad je bila kosovska bitka. Ma? Hajde reci. Šta ti to tu? Ma nema mene bre, vidi, prošajte na Kosovo, pita ljude dole, oni sve što te trače. Kosovska bitka nije trače. Tebi će gleda ništa, pamet ću neći. Pa znaš šta bre, trebala se ja tebe u metalosijsku školu da pošaljem, pa u selo da mi radiš. Ali gdje je Džigricu više ovdje, bre? Nemaš njegi srce ni duše, a ni Džigricu. Boga te blata je prijevati rođu, što te da glavu, stop me! Ma mak te otale, divani! Ženo, kom je vaš lanca, šta radiš tam? Joj, crko više, bre, ti sam sam kriv! Joj, šta sam Bogu zgrešio, nima očecu, pa gledaj, joj! Ganki Gajša, dokle bre više? Stretaš, livada stretaš, livada, livadica. Još jedan ovakav dan i seli se po cvetu u petu. Nemoj tako seko, probaj ovo, ovo je bolje od smrti, veruj mi. Ma idi bre. Počni ti. Ajde, ti. Ma šta ja da počnem, ovo je nepočljivo. Ne rađe tu reč, majke, nepočljivo. Ma naš ona mene ne smara, ajde. Prvo, Keva, daj da napravimo da ne peva mrdr. Ma neće mi duša, žena baš uživa. Da ne potrebe baš ovu tercu. E, znam, o ukusima ne treba raspravljati, ali osjećaš se. Turbo, ne stoji baš njenu glas. Mislim, ne mora baš da se ubije od roka, ali... Smanjimo malo. Kako je ovo dobro? Šta? Ovo je super! Ovo ne menjamo definitivno. Hej, nema odmora da traje obnova. Nema jela na radnom mjestu. Hajde, čeka nas natrag.
E da, za navija za partizan. Ne, neš, kolega, ne može. Dobro, pa, prati politiku. Ma, gde dulačimo čoveka u nesreću? Mada, mislim, danas se svi bave politikom, da ne? Ma da, nešto normalno, nešto naše. Da prati reklame. Ono kao reklamožder, a? Ovo žder mu baš stoji. Može, može. He, pa da, on je radi marketinčku agenciju. Treba da prati reklame. E, da se ranije toga setio gde bi danas stigao. Alo, slušaš ti mene ovo? Ovaj čovek voli sport. Pa ne voli i dalje, ali ništa pretera. Odesit ćemo mu sport kod one, na? Normal. A ovaj? Da mu promenimo pol ili da prestane da se drogira? Da prestane da se drogira. Tako. E, hajde, play. A? Pritisni play. A. Tak. Ej. Zato ne provodimo mnogo vremena sa tobom, ali to nikako ne znači da te ne volim.
Certo, figlio. E mi è bello lato stessi se sto ima. Mi si trudi con le gomose di me svegliai con il Nicolo. Ho spesso questo ebbe Nicolo. Molti ragazzi se le tuoi, mesto, figlio. Sono una viasa giutta strega sto ima. Nicolo, ti, dima o si pure devo tutti. Ma se debito, treba pute. Un momento, un momento. Pronto? Sì? Ma no! Tanto completo, ma mania, ma mania, che stupido, io che stupido. Ti assise. Con le cose per Pogla, io to me angori. A vieni che la nemcia te ne telefon che la sam ja tu. Io già che ne znam čime se to bavite, pa nema te vremena za mene. I viđem vas tri puta mesečno i vi ste mi neki roditelji. Nicolo, figlio. Nicolo, ne badeti si. Nicolo, ti mora bude musko, bravo musko, bol, patne, suze, istu si sva glava, da, da, da. I Nicolo, figlio, nasa familija, ne trpim lako ni Nicolo. Tvoj papa imao sreću. Nemo njega, ne. Tvoj mać loše stoji crno. Dio mio, Andrea! Ti la sinesto proti moj izve, moj oblaci, ne mogu! Sve italija! Sve italija! Da, da, pa možda mi da ovo se umire, jer tamo na Sicili, udruženje ljudi sa opasnim. Ja ga bio se, ja ga bio se Sicili! Jo, jo, vidno, znači, zna li ti bili oko imaju se reći opasnici? Kada bude divan i suncan dan, ti vidi kako se suncevi zraci odbijaju od čelu, drago ti papa! Ljubavi, ali ja nisam cijel. Ti, Andrea, ti si ovdje fantastica, a cijel, cijel će bude. Ti, ti, Andrea, ti će bude najčelavija čela u čelu, čela u familiju, ikad. I, ikad. Andrea, ti će lici, ti će lici da kuvano jaje u kozni pantaloni. Ja sam da stvarno gigantsko uprijedeno dupe. Ali, a glavom, ovo mi ne vredira. To je kao da pričaš da, inače, tebi sluka nismo otvorili kiruški. Ja ne bih tjeli smatiti za osoba! Draga, molim te, pomeri se. Ja! Da ti nam dok vidite, špari se. Joj, Andrea, ti si sve, da ti je dano glupi, totalno zaostao! Ti, pa... Pa dosta previše! Vi ste emocionalno potpuno zapušteni. I ovako više ne možete. Nikolo, Filio, Nikolo, ti znam, ima pod pritisak, Filio. Niko, niko nije kriv što ti majka postala tako uža. Čuti, bre, pa. Pronto, Meke! Ucat mi, stupido, stupido, ja stize, jer ne da stize, ja stize, a ja vam ne, samo, ti stupido, u licenci mi, oni niste ne zove zas, a ja, a ja. Nikolo, Filio, stizi, da. Nikolo, Filio, Nikolo, Filio, spaketi ko nam jezi na sto. Super. Nikolo, mi ide zajedno, a putuje kad se vrati. Ko ljube? Pa Nikolo, ljubi maka, andiamo, andiamo! Andiamo! Da, evo ipak, ako budeš izlazio večera, da ti se nađi. Nema mi para. Treba ti ljudi. Misle da parama sve mogu kupiti, a parama ne možeš da nakraniš dušu. I zato možeš dupe. U svakom slučaju nisam materijalista i mislim da je život tu stvarno vredno ono što se ne može kupiti novce. Ma, dobro je što je crno. Buongiorno! Ciao, bello! Ma se, i čuti bolje ti je. Nećeš ovaj da dozvoliti da te prvo... Odneseš ti? A onda? Odnesem. Ne trebaš, znaš kako bi završio. Nisam kod tebe došao. Ako budeš dobro, dobit ćeš i poklončić. Šajernu boru, aha! Ako će nešto doma da kaže, a ne možeš. A što ne možeš, to, a? Pusti da vidimo šta hoće. Vrisni! I počet ćeš. Šta hoćete od mene? Drsko, no, no, no. Bistro, mamino, žele. Ostani takav, simpatičan si, pa ću fino da ti objasnim. Drugi bi dosad završili u potoku. Ovako su ove stvari, mamino. Tvoji matorci na drugu lovu. Kasno, ne javljaju se. To me nervira! Zato sam izvratio gosti. Lepo od mene, zar ne? Ma ne, ne, bi oni, ni, nisu oni tako. Ma mi smo partneri u jednom poslu, znaš već. Obavili smo jedan poslić zajedno. Lova nije podeljena kako rečeno! Samo nema igre, to prvo dokazujem. Nema šanse, pa... Ćao ti, mali, dok odrasli, jade. Ma tema, zgodno! Mali! Mali ne budali. Pa znam o čemu pričat će. Na drugom spratu, bre, druga soba, levo, u fioci, ovdje, crna. A. O, neko je bio neposlušan. Či
Uzmeš koju hiljadarku svaki dan, tako neće ni osjetiti. A znam, ali oni nikada nisu tu sa mnom. Jedino što primećuju je novac, njegovo veličanstvo, novac. I baš kad sam otkrio malo više, nisu ni primetili. Sve ovo mi je malo začudilo. Sa tvojima ranije nisam imao problema. A jedino što si postigao je STS. Shvataš valjda koliko je bilo prilika da završimo jednostavno sa tobom. Imaš sreće, mali. Opet, nije lako biti dete bogatih roditelja. Nije. Mnogo stresa. Dobro, sad si porastao, znaš kako sve to ide. A sad ćemo ovako. Ja neću reći svojima kako si glupo napravio s onim milionima. Nemoj moj. A ti nećeš reći da ikak to ne dolazi. Kapiraš? Kao ikak to ne dolazi. Svi smo mi jedna velika porodica. Posao cveta i pare se prelivaju. Bilo je lepo sarađivati s tobom. Ćao, mami. E, još ćemo se mi sresti. Imaš treći. Imaš treći. Ti? Može? Ti? Ma četo, ja nije smotana kuzina. Ali...
koncentriš se. Treba pređemo iz Nikoline u Franjku glavu. Hajde, idemo ovdje. Ali Zobo, Nikolina spagetka polonezi, Zobo! Oh!
rođenu majicu, pa sad, znaš što ću sad dajem? Sad skađem za Dani. Ne, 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 četko! Dani! Ma vidim da tamo sve nije svoj kao! Ma što bi neći? Ili ću ja svoj divni? Neći sada, neći sada! Ma zelenio! Kučko! E, srećim se! Ma, ađo! Lijepo ti pravi, divno! Ono čime živimo je tu i tu.
Osvrni se u sebe, onda kada ti idući put nazovu čoveka. Dokaži prvo sebi da to zaista jesi. Ona. Jeste. Osjećaš da ipak možemo da... Da, možemo da izlečimo, jedna to želi, da. Nikola! Mene je kolač namučio i... Ne!